Reč je o tome da smo mi kao ustanova Opšta bolnica Stefan Visoki pružili podršku timu za prevenciju i zloupotrebu psihoaktivnih supstanci u gimnaziji. Znači, ja se iskreno nadam da će veliki broj učenika i roditelja prisustovati, jer je predavanje jako interesantno, korisno i bit ćemo srećni ako jedno dete skrenemo, odnosno vratimo na pravi put, to će da bude ispunjena naša misija. Mi imamo veliki problem sa zloupotrebom psihoaktivnih supstanci, ne samo u srednjim školama, već i u osnovnim školama. Tako da ja sam mišljenja da trebamo što više predavanja da držimo po svim školama, da se uključimo, jel, i roditelji, i škole, i opština, i mi kao ustanova, tako da što više možemo pomognemo i što više đaka, učenika vratimo na pravi put, koji su probali ili pokušali, da znaju samo da leka ima i da uvek mogu da se vrate tamo gde su stali. Imate li neke podatke za našu opštinu možda, koliko deca ima takav problem ili koji su se javljali? Pa, javljalo se dece, ja ne mogu da kažem koliko dece i sve, mi znači ne lečimo ispod 18. godine u našoj ustanovi, nego šaljemo za Beograd, postoji određena na institutu za mentalno zdravlje, znači od 16. do 18. godine, znači svi koji se jave ovde dobijaju uput za Beograd. Pre svega, dobar dan, moje ime je Dunja Milošević, ja sam maturantkinja Palanačke gimnazije i danas smo se okupili da realizujemo ovu akciju u kojoj su učestvovali ne samo naš tim, već i svi učenici Palanačke gimnazije koji su svojim anonimnim pitanjima pomogli da ovu akciju realizujemo i da hvala što smo se odzvali u ovako velikom broju i nadam se dalje saradnji sa opštom bolnicom u Smederevskoj Palanci.